Tamara, hvala. Bolje pića s panoramom nego Mercedes-Benz. Ali ne možemo doći do riječi od Anese. Boga mi koliko priča žena. Da. Ja ne mogu da dođem na reč od... Evo, mi svi čutimo sad, Anesa priča. Ne znam šta. Ne bih ni ja ništa pričao da sam lijep kao ti, Anesa, čutao bih i trepćao bih samo. Dobro, ja ću samo to da radim. Imaš ti, Anesa, rukavicu neku tamo, na lageru? Ne znam. Vidi ovoga što se grebe o Anesu. Nemamo ništa, bolan, kakve rukavice, igrao s Alijom Karburatorom, 7-8 mečeva, rukavice nismo dobili. Kad smo već kod toga, Tamara, imaš li rukavicu? Ne, nemam. Nema već. DM, pozdrav. Evo me, gdje si ti? Ja, majka. Ajde, Tamara, taj što ti je poslao, taj Audi, zahvaljuj mu se tamo i reci mu, ajde, evo je rukavica. Ništa, ljudi, ovo mi je, nemoj molim vas, znači, sramota me više, popustite. Ljudi, jel ima kod mene neku rukavicu? Gdje ste mace moje? Vidiš šta u modelu, bio sam danas. Hvala svima, ljudi, ne znam što da kažem. Rado, hvala ljudi, hvala svima. Bravo, Unice. Hvala ljudi. Bio sam danas. Hvala Audi. Hvala svima, ljudi, nemam pojma, ni ne vidim sad, joj. Milice, gdje si Milice? Jel ima ko rukavicu, ljudi? Nemamo ništa. Koliko smo slabi? Ne, što sam ja, što si ti za ne? Hvala. Znam se od tamo, jesi ti muško ili žensko, kako ja tebe ne? Ne znam ljudi koji šta bacio, hvala svima, ne mogu da vidim ja to sad Telegram ovaj meč. Ma ne mogu da vidim džaba sve, samo. Nije, evo Milica, ja sam baš malo prije rekao. Milica došla i piše, kaže, volim plavo pa makar ofarbano. Ja sam rekao, ja više plavo, ja više neću plavo pa ni ispod oka. Žensko, pa ja nijedno žensko modelu sam upravo. Rado, Marte, hvala svima. Ljudi, ako ima neko rukavicu, nek baci. Nemojte da vrijedite, molim vas. Zajedčano, mnogo se ne zna. Anesa ide rukavica, Anesa sad, reci tamo, ljudi. Ne treba ljudi, to je to. Ne znam, DM se zoveš legendo, kako da te znam, jebote. To je to, dobro. Milice, hvala, znaj! Nemamo, ljudi, mi za kifle više. Vidi! Alo, reži Anesa! Bravo, Dadu, pokažem koliko me voliš. Pitaj Franju. Sada pitam Franju, ko je DM? A ne zajebavaj me, bola. Neće, hvala, jesu. Ako nećeš, ne moraš. Bravo, Anesa, Tamara. Ljudi, ja stvarno... Hvala, Rano, Marti, hvala Tijana, hvala svima. Hvala svima. Tamara, Milice, DM, Pajko, Suzana. Zna on. I legendu, nisi normalno, majke. Ljudi, vidimo se, odo. Ćao, ajde, čao, Vlado, čao. Gdje si, Vlado? Šta ima? Šta ima, ajde malo da si počaskamo. Da, da se počaskamo, mene noćas baš hoće. Što bre? A? Što bre? A nemam sreće noćas, nemam, baksusan sve nekakve avetinje nađem. Nemam noćas, što da kažem, nemam sreće noćas. A? Kako nemaš? Nemam sreće. Imaš bre ti uvek sreće, tebi sve žene. Nađe, ne mogu da igram više, ne mogu, iznervirao sam se, ne mogu, ali recite igrajte, radite neko... Imaš milion. Kako? Imaš mnogo ženski koje te vole. Mnogo ženskih koje me vole? Samo glavobolja, od njih samo glavobolja. Vidi ovu Tamaru kako me gleda, rekao bi čovjek da se sviđa. Ti se sviđa moja drugarica? Fenomenalna je. Priznaj da je mnogo kao bombonica. Kako? Kao bombonica. Drugarica ti je super, znaš na koga me podsjeća tvoja drugarica? Kulturna i fina i lepa i dobra. Takva meni treba, kulturna i fina i da izgleda ovako kao tvoja drugarica. Znaš na koga me liči tvoja drugarica? Ne. Znaš li ono u foru, ono muž i žena se kunu jedno drugom, dok na smrt ne rastavi, a onda slika Tamarina, ono i piše ispod nje smrt. Na nju mi liči Tamara. Ista ona. Tako da Tamara, baš mi je čast što smo se upoznali, nećemo se, nadam se, više susreta dođe na TikToku.
A što? A nešto živa mi je bila. Maks, što? Ja volim ružne i mutave da mogu s njima da radim što hoću da ih niko ne gleda. A sa lijepom i ovako što čuti ovom promuću, ne treba mi ništa, daleko je lijepa kuća. Evo, Kroatu su se sviđala, pa sad s njim igra. Gde ti je ona bre, znam bre, čuti, to nemoj da pričaš javno. Gde ti je ona što ti ono noći snimala govorne poruke, ona što si igrao s njom? Kako se zvala beše ona? Gde, molim te, kaži Tamar, da je nađem. O kome pričate? Ima jedna ženska što se zaljubila u njega mnogo. I? Pa ne znam, on zna. Nesrećno je zaljubljena, nesrećno. Ajde, Vlado, ispričaj nam šta se desilo sa Ne njom. mogu, života mi. Možemo li ostaviti to za sutra večer? Live vam evo 3 sata, glava me boli, ovolika mi je glava, kako Pa stisnu prati kamicu. Tamaru na Instagram i na TikTok. Vlado, obavezno. Šta, Nesa, šta si rekla, oprosti, šta si rekla? Da zapratiš na TikTok i na Instagram. Koga da zapratim na TikTok i Instagram? Tamaru bre. Ovu iznad tvoje glave, jel li? Ma ja od ovakvih bježim u životu, šta će meni ova muka u životu, jer ne od takvih bježim, a ne da ih zapraćujem. Jesi ti upamet? Vozim Mercedesa, ja vozim Škodu, šta ja imam sve onda tražim, sunce divem. Bila je u svim zemljama gdje mogu da je povedem, ljetovala na svim... Ti si sve već vidio, ti si Makse lepati, ja od ovih bježim ko đavo od krsta, pušti ti mene, srećan sam ja i ovako bez ižikoga. Ajde, oprostite što sam vas zadržavao, pa se čujemo drugi put, ajde. Ćao, maco, da Ajde, vidimo živio. laku noć, živio. Ajde, Bog vam dao zdravlje i sreću, čao legende. Ćao. Milion tapkanja imamo i večeras, bravo ljudi, hvala. Pa ja sam se sad upalila pa rekao nemam sa kim da igram pa da igramo malo. Možemo, ali kad se sa Linom za 10 minuta. Pa ne, rekla mi je da idem da igram s tobom. Ne, ja, pusti ti nju. Ne, neću, red je red. Kad završi, evo pišu ljudi, nije okej prema Lini. Ok, slažem se ljudi. Ajde, zovem te kad završim, ajde. Jao, ljudi, ovdje niko nije normalan, ja vam se kunem. Zovem te kad završim, ajde. Bogata sirotinja, hvala ti. Ali hoće da mi te otmu, Vlado. Ili opet bacaš neko? Ćao! Ćao, Anči, legendice. Ljudi! Evo, super, kako si ti? Evo, vas kad vidim, odlično. Što nas kad vidiš? Pogotovo Vladu kad vidim. Samo me zanima gdje je muzika, ako je ne ugasi za sekundu, izlazim iz live-a. Da. Kod koga je muzika? Gasite muziku, ne mogu da slušam muziku. Šta radite? Nije, ja stopirala čim sam ušla u meč. Anči, gdje si Anči, šta ima? Jesi mi dobro legendice? Evo me, pričam s ljudima, slušamo muziku, šta ćemo? Jesam te upoznao sa Linom? Nisi. Ćao, ja sam Lina. Ćao Lina, ja sam Ana. Kako si, jesi dobro? Da, šašavo kao i uvek i tako. Šašavo, što šašavo? Ne znam ko je ova beba što komentariše, ali moram da vam pročitam komentar. Linu kao da je zmija šinula kad je vidjela u Doljanu. Anči! A što tako? Baš nije istina. Ja sam ti uvijek na strani žena, by the way. Znam to. Evo, brate, ispoštovat ću Linu. Anči, ja zovem te kad završi sa Linom, imamo neki razgovor, ajde. Ajde, dušo, ljubim te. A ljubim te, čao Anči, čao. Ćao. Kad si ti meni rekao, aj čao, ljubim te, Lina, nikad čovječ. Pa znam, ali me ova nije u novine stavila da je maltretiran, da je bijem, da sam foliran, da sam govno. Ne, pa ja sam pisala tim ljudima, pošto ja imam YouTube kanal, rekla sam bit ćete prijavljeni, sve to da sklonite odmah i sve su sklonili, još onda. A imaš YouTube kanal, jel? Da, imam YouTube kanal, onda su se oni ustrali kad su vidjeli da imam YouTube kanal, da mogu da ih prijavim, da oni izgube kanal. Rekla sam, znači, imate 2 sekunde posla, odmah su skinuli sve. A Šani, kako, jesi li ti napala jednu ženu, Fatima se zove, kaže, napala si je da je špijun? Ne. Znam, tako si rekla ne i kad sam te ja pitao si me vrijeđala, ne, a onda mi stigne video zapis od 5 minuta, uvreda najgori. Pa dobro, špijuniraju i ovi moji tvoji. Vlado, jesam ti lepa? Pa nemam pojma, noćas ste mi sve što vas vidim žena, noćas na streamerki ste mi ko vještica, iskreno. Kako koju vidim, tako veća vještica. Iskreno da se ne lažem.
Ja veštica. Ne, pa ti sve zajedno noćas, kao da vidim vješticu za vješticom. Ne znam se koja je veća, iskreno. Nije srce, nemoj tako. Hoćeš da... Šta ima novo? Jel ima nešto baš novo? Nešto sam čula. Nešto baš novo, najnovije, jel? A šta novo u životu? Pa negdje ćeš da ideš, nešto je to. Gdje da ću? Negdje ćeš da ideš sad uskoro. Gdje da idem, ne vidjela se. Nemoj, molim te da ideš tamo. Znaš gdje će da ideš. Nemoj srce, molim. Gdje zuriš okolo, gdje zviraš okolo, gledaj u mene. Aj, izvini. Ne, mislila sam da ovim. Aj samo, evo za ove prijatelje moje, ajde. A Vlado, ja nemam sise, ja imam dupe. A šta se vrti to ako nemaš, šta se to vrti? Pa ono, male su, brate, kako ti kažem. Nisu, boga mi, nego ja ne pamtim. Baki, pozdrav. A nije sve sise dupe u životu, brate? Nije, ali eto, lijepo mi je vidjet, pravo ti kažem, ili mi je tebe gledat tako kad vrtiš s njima, to što imaš, nego da gledam ove vještice što samo nešto treću. Aj, ćemo da uđemo u meč. Aj, lako ti je merak, s tobom mogu, molim vas ljudi. Zato što ćeš sad ćeš da vidiš, oni će tebi da bacaju pošto me ne vole i onda ćeš da... Ne treba niko ništa, ljudi, molim vas, noćas ste se izbacali 10 puta nego što više... Znači ništa ne bacajte, molim vas ljudi, samo tapkamo i to je to, ima nas 450, tapkamo, molim vas, znači... Tamara, da ga pobedimo, ljudi! Jao, kad bi te pobedili, što bi to... A gde? Imam ja ovog jednog što će mi baca lavove, ali rekao je neće u mečevima s muškarcima, ne znam zašto. Shit. A tresni ti njemu malo da on vidi kako ti treskaš. On je meni rekao da sam ja savršenstvo i pitao me da li je realno da si takva. Ja kažem... To se ja pitam često s tobom od kad se trudim, da li je realno da si stvarno takva ili se foliraš, jer nerealno je da si takva. A brate, znaš da sam normalna i rekla sam ti da sam mortalna. Ne, to je jedino što ne znam da si normalna, evo majke mi moje. Ruku da moram da kidam iz lakta da kažem je li normalna ili nije, vjeruj mi, reka bi nije pa kidajte. Nije bre Vlado, pa dobro ovo je TikTok, ne znaš me privatno. Nemoj da kudiš konja koga nisi jahao Vlado. Ja da imam linijno samopouzdanje, vjeruj mi krenuo bih na Rusiju sa čekićem. Slušaj, aj ga pobedimo ljudi. A slušaj, ali nemoj da kudiš konja koga nisi jahao i ja isto ne mogu tebe uopšte da procenjujem jer te ne mogu da... Sjedila si ti mene lijepo, ima snimaka od 5 minuta, gdje me vrijeđaš najgore, tako da procijenila... Ajde, umeš ti da zaboraviš device? Kako? Devica si u horoskopu, ili umeš... Device ne mogu da zaboravim. Znam, imam jednog druga najboljeg. Au, brate, tom kad se zamerim. Pa kao, Vlado, vidiš što imam light show. Ajmo ga malo pa nek ide od Dupla Škorpio, pozdrav Dupla. Vidiš što imam light show. Vidim, dobra je fora. Ima li dugme da se ugasi? Dobro, ja otklonila. Jesu mi lepe oči. Vlado, što mi neki kompliment, čoveče, ajde. A ne mogu stići ti me sve, prelijepe su ti oči. A ne sprdaj se lepo, mi reci iskreno iz duše, više će te ljudi voleti. Kunem ti se, više mi energije ti za 5 minuta uzmeš nego kad live-ujem 5 sati. Evo tako mi Bog pomoga. A što ti uzimam energiju? Pa možda zato što ti proradi tu leptirići. I ovo, zamisli još ovo kad vidiš. Sve ono kao... 3 ruže! Znaš, možda je to. Do tebi traži 3, meni traži 4 ruže. Pa ja jednu već dobila. Ja dobijam sve, samo ono što treba da dobijem, Vlado, ja ne dobijam. A šta treba da dobiješ, ne vidjela si? A znaš. A šta, kažem mi šta? Jel možeš da mi pomogneš? Ja sad kad kažem ti nećeš. Kad kažem drug, ne može ni drug. Nećeš da mi pomogneš. Drugarski. Šta drugarski ti pomognem? Pa da nađem frajera, brate. Lili, hvala, ispoštovali ste me noćas više nego što treba. Nemojte, molim vas, evo, nema ona tamo. Nema ona jadna, nema. Pa nije jadna, ja nisam rekao da si jadna, samo da nisi normalna, ali hoćeš li mi reći samo jednu drugu stvar koja mene zanima? Hoću. Jel moguće da ti vjeruješ ljudima koji ti kaže bacit ću ti lava ako ne igraš s muškarcima? Jel moguće da stvarno... Ne, pa znaš koliko njih napiše kao ide lava ako ovo uradiš ako ono, ne.
Hvala im, bati, hvala. Taj što ti kaže da će ti baci lava, taj ti nikad ne baci lava. Ali recimo imam giftere s kojima se dogovorim kao nemoj da mi šalješ, ne znam, ruže, hoću macu i on pošalje macu. Recimo imam takvih ljudi koji su sa... Hoćeš ti macu, Lado? Aj, tresni jednom, pa možda i hoću. Čekaj, a da džuskam uz muziku? Ajde to, bravo, nisi odal, ajde jedno minus, ajde, džuskaj uz muziku. Ajde, Bog ti zdravlje dao, uljepšaš mi noć, ti meni čas uljepšaš, ajde, daj ovo. Pa više sam ti ulepšavala noći nego što nisam, realno. Jeste. Ajde ljudi, ja džuskam, vi bacate lava. Ajde, molim te, džuskaj. Kaže Sonja, on bi volio tvoju macu vrlo rado. Pa čekaj, muško je, brate, potpuno je legitimno da bih hteo... A kad ti planirala da počneš da džuskaš? Evo, brate, čekaj da počnem pesmu. Prije bi Michael Jackson iz groba ustaje i krenuo da džuska, no ti dok se pokreni. Aj, pokreni se! Ti to sve brzo hoćeš. Sve gotovo. Kod mene to polako, pa dugo, pa pola sata, pa 45 minuta. Kad dođeš u sat vremena, ja kažem već onda kao, dobro, ajde sad možeš, kao. Čika je tu isto. Znaš. Muziku. Pobedio si me! Ajde, brate, hvala. Sa mnom sve je lom, sve je, sa mnom sve je lom, sve je, sa mnom sve je lom, sve je. Ne treba ti to, bebo, ne treba ti to. Uživaj, Vlado. U igri toj bacim haljinu na pod. Ne treba ti to, bebo, ne treba ti to. Ne mogu mi ništa, ni sreća ni bol. Kome ja srce sam šta uvek dala. Aj nije tu, aj nije tu. Kom ja tu volim, a s kime tu spavam. Pa sam na dnu, pa sam na dnu. Ne vredi ti, Ne vredi ni da budeš fin, ni da budeš fin. Nema ništa.